Da, eto, videli ste, ostavljamo sud konačni vama, ali nastavljamo da govorimo o mleku, jednom od najvažnijih proizvoda u Srbiji. Sa nama gospodin Goran Stoparić, direktor sirovinskog sektora, najvećeg otkupljivača mleka u Srbiji i mleka Subotičke mlekare i direktor, što je još važniji u ovom momentu, radne grupe za praćenje kvaliteta mleka Vlade Srbije. Gospodine Stopariću, znate koje je najvažnije pitanje sada, šta će biti sa aflatoksinom? Razgovarala se protekle nedelje, vi imate najsvežije informacije, praktično ste u petak završili i sa tim sednicama i ostalo. Šta je zaključeno na kraju? Jedna ispravka, samo ja nisam direktor radne grupe, nego član radne grupe. Ne, nisam direktor sirovinskog sektora, a član ste radne grupe, dobro. Da, inače rad radne grupe vodi vam ministarka poljoprivrede, a što se tiče naš je zaključak nakon tog sastanka, što se tiče dozvoljenih koncentracija aflatoksina u mleku, da je u ovom momentu rano da mi pređemo na taj takozvani evropski standard od 0,05 mikrograma po kilogramu, ali da postoji, da tako kažem, prostor da se ta vrednost ne vraća na onu vrednost od prethodno od 0,5 mikrograma, znači 10 puta veću, nego otprilike da se postoje svi uslovi da se ta vrednost prepolovi i da se polako krene ka ispunjavanju, znači ka stvaranju uslova da se ispune uslovi za uvođenje tih evropskih standarda od 0,05 mikrograma po kilogramu. Mi smo, da tako kažem, dva su razloga koji su nas opredelili na donošenje takvog zaključka. Prvi razlog je svakako da je dostizanje te famozne granice od 0,05 vrlo teško i zahteva dosta promena u konceptu, u načinu rada na farmama, i to su takve promene koje ne mogu da se izvrše za kratko vreme mereno, recimo nedeljama, i moramo ostaviti prostora našim farmerima da tako kažem, nađu najbolji način funkcionisanja farme koji omogućuje dostizanje tih vrednosti. Zapravo i ne postoji bojazan po potrošače, jer većina država na svetu u stvari ima isto ove vrednosti koje mi sad imamo. Da, otprilike tri. Ja mislim da van Evropske unije, ja i ne znam da li još neka zemlja ima standard 0,05. Tu su, znači, sve najrazvijenije zemlje sveta van Evropske unije. Tu su zemlje koje imaju najjaču medicinu na svetu. Ja mislim, nisam lekar, Amerika, ali pretpostavljam da Sjedinjene Američke Države imaju najjaču medicinu, pa im je dozvoljeni standard, jel, za maksimum dozvoljene koncentracije aflatoksina u mleku je 0,5 mikrograma po kilograma. I drugi razlog, samo da pomenem, s obzirom da je ovaj pravilnik koji je stupio na snagu od 1. jula, za koji mi tražimo, jel, da se rediguje, da se promeni, da se vrati na neke više vrednosti, on je stupio, znači njega je 1. jul je određen kao datum promenom pravilnika sa kraja marta meseca ove godine. Međutim, u međuvremenu, polovinom maja meseca, imali smo katastrofalne poplove gde je velik deo zemlje bio pod vodom, gde je ta voda, da tako kažem, zbrisala sa lice zemlje stočnu hranu, oštetila i devastirala objekte za čuvanje stočne hrane, i prosto velik, hiljade farmera sad u ovom momentu ima problem da snabde farme sa dovoljnim količinama hrane, možda da malo u ovom momentu kvalitet bude hrane na drugom mestu. Ali, gospodin Stoparić, a što bismo mi tu uopšte radili ako većina sveta se pridržava tih 0,5? Što bismo mi sad bili nešto drugačiji, pa što uopšte menjamo taj pravilnik na 0,05? I kako mislite da te izmene mogu da utiče na otkup sirovog mleka kod nas? Da li mogu da budu pozitivne? Sigurno ne, jer vi odmah odstranjujete neki deo ljudi. Ne za vašu mlekaru, ali pretpostavljam za neke druge mlekare. Pa ovako da kažem. Prvo, mi imamo političku odluku da postanemo članice Evropske unije. To je jedno uređeno društvo, uređena zajednica uređenih zemalja, uređenih naroda koji su dobro nastupili u tu zajednicu, i kad vi želite da uđete u neku zajednicu, vi morate da poštujete propise te zajednice. Jednostavno, mi hoćemo da uđemo tamo, ne zovu baš oni naš, čini mi se. A što recimo onda, kad već hoćemo da uđemo, nam ne daju 300 evra po hektaru subvencije ili minimalni lični dohodak od 700 evra? Što smo članovi Evropske unije, znači mi prvo treba da pristupimo, znači mi moramo prvo da pristupimo, da postanemo član te Evropske unije. Da bi postali član, moramo da ispunimo sve njihove uslove, da prilagodimo zakone, da te zakone sprovedemo na terenu, što je još najvažnije. E onda, kada postanemo član, onda će nas možda, ja sad ne znam tačno, nisam ekspert za načine finansiranja poljoprivrede u Evropskoj uniji, onda će nas možda sledovati. S druge strane, ima jedna, neke stvari treba zapostaviti Evropsku uniju i da kažemo da neke stvari treba da radimo zbog nas. Radi se o sledećem. Postoji tehnologija proizvodnje koja omogućuje dobijanje sirovog mleka
mleka sa koncentracijom aflatoksina od 0,05. Ako je to izvodljivo, a jeste, i postoje načini, nema potrebe onda da pravimo mleko sa 0,5. Da ne razbijamo glavu, da li je koncentracija od 0,4, 0,5 štetna za zdravlje ili nije, tu su sad tako oprečne razmišljenja, ako postoji tehnologija koja se može savladati, usvojiti, koja nije preskupa, da proizvodimo bezbednije mleko, hajde da ga proizvodimo. Tako je. Mi se zahvaljujemo gospodinu Stopariću, a i nadamo se da ćete vi kao stručnjak u toj oblasti da, i naravno vaša mlekara, da ste vi direktor, ali i sve druge mlekare da pomognu poljoprivrednicima da se oni prilagode tim novim 0,05 i da savladaju tu tehnologiju, dakle da opet vratimo te stare standarde. Mi se zahvaljujemo na ovom interesantnom gostovanju, čuli ste najsvežije informacije što se tiče toga, za kojih 10-20 minuta čućete i više ovim fantastičnim mirisnim ukusnim kajsama pune su suve materije i šećera, nažalost nisu plaćeni koliko treba da budu plaćeni, ali sad idemo na još jednu slatku temu, Marija, dinje. Idemo, tako je, pričamo o dinjama. Videli ste da smo bili u Buđanovcima i pored žetve snimili smo berbu dinje koja je upravo u punom jeku.